Mogu da kažem da smo odradili jedan zahtevan posao, ali uz, da kažem, kvalitetnu pripremu od strane investitora Direkcije za izgradnju, koja je pripremila kvalitetnu tehničku dokumentaciju, finansiranje je išlo u skladu sa ugovorenom dinamikom i tako dalje, tako da su radovi u ovom zimskom periodu, kad započne sa radovima, da kažem, malo kasno u odnosu na građevinsku sezonu, ali su ispoštovani svi rokovi i ugovor i posao, mislim, završen ovaj na zadovoljstvo svih, pre svega investitora i meštana ove zadovoljstva. Koliko ste bili svesni toga da uvodite vodu ljudima koji je čekaju decenijama? Pa da kažem, nije nam prvi put, tako da smo imali više takvih slučajeva, tako da znamo kako se osjećaju ti ljudi kojima dobijaju vodu, da kažem, u 21. veku. Tako da zadovoljstvo nam je bilo da odradimo ovaj posao. Nastojali ste da bude što pre? Da bude što pre, što kvalitetnije, da jednostavno održavanje bude jeftinije i da jednostavno nema potrebe za nekim intervencijama tokom održavanja eksploatacije.